Ćao drugari, dobrodošli u još jedan vlog. Evo vidi gdje sam, ako se to vidi, Kalemegdan. Putio sam se u Novi Sad. Danas treba da se družim sa Noko ambasadorom, mojim kolegom i drugarom Saletom Lazićem, koji je inače jedan od najboljih, ako ne i najbolji naš youtuber, barem po meni i barem u oblasti kojom se ja bavim, iz prostog razloga što dečko je 8 godina već u priči, snimio je toliki broj vlogova i toliko je to dobro uradio i stvarno ima šta da se nauči od njega i on ima jako dobru energiju, tako da gotivno će mi biti da se družim s njim, a on ima jednu divnu salu na raspolaganju za powerlifting, weightlifting i sve ostalo sličnog tipa, tako da ono, jedva čekam i da dođem tamo, poneo sam opremu, gepek je pun. Osim toga, u gepeku ima dosta Nokoa, stigao nam je novi ukus Noko Miami, u subotu pravimo promo žurku da ispromovišemo malo, jeli, tu novu limenku koja je mnogo gotivna, koja je izdizajnirana u Miami Vice fazonu. To ti je ova limenka u stvari. To je ta. Tako da, ima više razloga, treba da posetim i nekoliko teretana, otići ću do CrossFit Novi Sad, otići ću do teretane koja se zove Bodybuilding i momci će dobiti pozivnice, a od Saleta ću verovatno nešto dobro naučiti. Poneo sam nam po barbells za posle treninga, to je iznenađenje, lepo. I poneo sam Saletu Noko Miami, da ga ima kod sebe. Hteo sam da vam kažem da će od sad biti dosta više vlogova, s obzirom da idem na Lastovo, ići ću posle i na Adu Bojanu. Tamo će biti dosta treninga, dosta vremena za inspiraciju i za neko kreativno razmišljanje, za neke dobre ideje, za neku dobru priču. A i to je sve jako zanimljivo, tako da ću se ja potruditi da vam negde to malo približim i da naravno, ne neku preteranu privatnost, ali stvari koje bi se mogle ticati vas i koje su gotivne vama, da ih prikažem i da prosto vidite to. I meni se negde posljednjih godina mnogo život promenio na lepše, mnogo lepog vremena provodim i mislim da će to i vama biti dobar fazon. A to ti je ono moja teorija. Život je u stvari skup trenutaka. Mi sad pričamo o nekim mesecima, godinama, ovome, onome. U stvari za mene jedina logička celina je dan. Jedino dan te umori u stvari i naterate da ideš na spavanje i da nešto prekineš i ajde kažemo da se resetuješ. Tako da ja smatram da život kao skup trenutaka treba provoditi što srećnije, svaki trenutak pojedinačno, i da ako imaš dosta srećnih trenutaka, da to u stvari znači srećan dan, srećna nedelja, srećan mesec i na kraju krajeva srećan život. I negde sa tom devizom dosta srećniji uspevam da budem na duži rok. Toliko o toj nekoj sreće u životu priči. Idemo dalje. E, brete, slušaj ovo. Bigru i Paja Kratak imaju novi album. Dosta gotivna zika. Dosta gotivni momci. Dobra priča. Sve je ispravno. Sve je na mjestu. A album se zove Deste braćo šta ima. Jede ti šta ima. Ipak ono, dobro su ga napisali. Bacite pogled, ima ga na YouTube-u, za džabe. E, ljudi, kad sam se već dohvatio sreće i srećnih trenutaka i tako dalje, razmišljam nešto sada, vozikam se, slušam ovaj hip-hop i kezim se, ono, i idem da podelim mnogo pozivnice, da se podružim malo s ljudima. I baš razmišljam o tome kako zahvalan sam na ovom životu koji imam, zahvalan sam na ovome čime se bavim, na svim tim divnim ljudima, i na prilikama da upoznam još divnih ljudi, evo, kao što je Sale ili kao što su neki slični koji mi se svakodnevno pojavljaju u životu. I možda ćete prepoznati sebe u ovome, ali ono, nekad sam čekao po par nedelja da mi se desi nešto uzbudljivo, nešto od čega su mi leptirići u stomaku, ono, da li je to neka poslovna prilika, da li je to neka druga prilika za napredak, da li je to neko poznanstvo ili bilo šta. A sada mi je nekako, već koju godinu mi je takav režim da bukvalno svaki dan mi se to događa i moram da biram između tih stvari na koje ću da se fokusiram, jer je život mnogo uzbudljiv. I u sve to, u sve te lepe stvari, još moram da napravim balans malo odlascima u prirodu, meditacijom i svim ostalim, da i pored svih tih divnih stvari ne bih imao utisak da mi život brzo prolazi i
šta ja znam, da nisam dovoljno prisutan u svemu tome. Gotivan osjećaj u svakom slučaju. Gde su pare, gde su moje genge? Gde su pare, kurvo, gde su naše genge? Nego, da okrenemo Saleta, brate. E, brate. Dobar dan, brate moj, šta radiš, gde si? Evo me tu u centru. Dogovoreno, brate. Kad se parkiram, zovem te i to je to. I stigli smo, našli smo i Saleta ovde po Novom Sadu. Stigli smo u salu o kojoj sam razmišljao prethodnih dana i tražio od njega da me sprovede u razredu, da vidimo kako to izgleda. E, kako je to kad neko za sebe napravi za treniranje, vidi ovo. Ovo je Saletov burazer, čuće se za njega, pogotovo u powerlifting svetu, a i ovako. Ljudi, snimili smo mali podcast, nismo to planirali, ali Sale vodi priču kao profesionalac. To ćemo uskoro i gledati u njegovom podcastu, stvarno to radi. Ta smirenost, ta priča, odgovaralo mi je sve. I da ne uvredim nekog, rasprdeo sam se malo jače, tako da ćemo promeniti format svega. A sad sledi trening, i to na Saletov način, pull day i bijoni. Mogao bi malo, a? Gledaj sad ovo. Ako sam danas morao da se zaljubim, zaljubio sam se u ovaj rek. Ozbiljan je. Last one. To je bio taj trening, ljudi. Ovo je bila Saletova rutina, vučenje za leđa. Malo smo radili biceps, videli ste sve šta je bilo. Sale, zašto se beše spremamo? Za žurku u prvom timu, opet noko, a posle toga men fizik, revijalno takmičenje u Jagodini. Dobrodošli ste da se družimo i da pobedimo. Sigurno dolazimo, u svakom slučaju. Sale sigurno pobeđuje, isto tako u svakom slučaju. A na žurci ćemo da pobedimo zajedno, to je to. Vidimo se. Drugari, bilo je hoćemo, nećemo i na kraju smo došli na ovo divno mesto. Još nas i znaju ljudi ovde, tako da očekujemo da je ova klopa, osim što izgleda, mnogo dobra. Sačekat ćemo Savatu sada. Ovo je jedan divan moment. Hvala, Sale. I još nešto, vidi ovo. Šta piše? Tirovi kolači, pa vrati, Sale. Poklon, iznenadi me. Sale nije hteo, Sale inače na definiciji nije hteo da se bavi ovim stvarima, ali sam ga naterao, a sad smo sigurni da će da jede kolač. Ovo neće propustiti, sigurno, mada je kolač više za gledanje. Morat će padne sad ovo. Vrate. Divni momci ovde. Našao sam svoj restoran u Novom Sadu za zauvek. E, gde ste ljudi? Evo, ispratio sam Saleta. Umeđu vremenu ovaj tmurni dan je postao divan, sunčan dan, prelep. Sad idemo da obiđemo CrossFit Novi Sad. Evo me ljudi, CrossFit Novi Sad. Nanjušio sam ih, pogledaj kakav prolaz. Znao sam da su tu. Kolena. Ajki ću, nam se zabaviti. Čevu legendo! Gde si vre uradio? Ovdje tebe, vrate. A, došao sam da vam donesem pozivnicu. Dobrodošli u CrossFit NS. Gas! E, ljudi, izlazim, bogatiji sam za dve majice. Tamo sam se usmrdeo kao krava. Ali vidiš, opa! Takva je situacija. Bilo je strava, ta atmosfera koja se osjeća u pravim džimovima, taj miris i to kad uopšte nije bitno da li je odrano, da li je novo, kako je, šta je, to je ta priča. A ovde je baš kako treba. Ako si u Novom Sadu, to je mesto. I drugari, evo posljednja odrednica. Superior Supplement Shop. Dobra jedna radnja, voleno oko, kao i mi, sigurno će se oduševiti Jagodicom. Da vidimo. Ćao! Jebi ga. Fejkujemo, već sam ulazio ovde, video sam da je do jaja i sad sam se samo opet pojavio zašto nisam imao kameru. Pogledaj šta stoji u frižideru, znamo te boje. To je gazda, poštovanje. Rep za malu decu,
poštujte roditelje i čuvajte Švedsku. Došli smo do kraja ovog klipa, do kraja ovog divnog dana. Ne mogu da skinem kes sa lica, bukvalno, i znao sam negde, osjećao sam da će to biti ovako, ali uvek se prijatno iznenadiš. Baš mi je bilo lepo i u restoranu sa Saletom na kraju i naravno na treningu i svemu ostalom. CrossFit Novi Sad mi je bilo divno, jer ovo je jedan od retkih džimova koji mi podseća na mene i negde koji drže na kraju krajeva ljudi koji žive taj život, Milan i Damjan, oni su baš ti likovi, žive život crossfitera, sportiste, baš kao i ja, i negde mi je sve to bilo jako lepo i ugodno. Pojačao sam se i za dve majice, ovu i sivu, to je pojačao me Milan, i to mi je mnogo drago. Tako da, eto, stigli smo do kraja današnjih putovanja. Čak sam se pojavio i u supplement shopu koji ste videli, pa mi se i on dopao na kraju, pa sam i tamo morao se vratiti da vas snimim. Nekako sve lepi trenuci u svakom slučaju. Divan dan, i to ti je ona priča od pre par sati o skupu trenutaka koji tvoj dan čine srećnim i onda skupu dana koji tvoj život čine srećnim. Ovakve akcije su sigurno u tom fazonu i sigurno da doprinose tome i sigurno da ostaju u sreći. Pozdravljam vas, ljudi, ako vam se ovo sve sviđa, thumbs up, subscribe i sve ostalo. Ako vam se ne sviđa, hvala što ste se iscimali da ovo gledate. Pozdrav, ćao!